Zamislite kolika je hrabrost potrebna da izađete pred javnost i kažete šta vas muči i zamolite za pomoć. A onda da toj istoj javnosti se zahvalite što je uložila trud da možda jednog dana ugledate svetlost. Prijatelji služe da vas podrže kada je najteže. Dobro večer svima od mene. Evo, ja bih vas zamolio samo za jedan trenutak pažnje. On se dečak plaši malo buke, pa eto, samo čisto da ga saslušamo, da vam se zahvali što ste došli, eto, toliko. Hvala svima, dobro večer svim organizatorima, hvala vam što ste došli, volim vas puno, što ste mi pomogli da idem u London, hvala vam puno, volim vas, prijatno, doviđenja. Ovo je Srđan Mišić, 12-godišnji dečak koji od rođenja ima peti stepen slepila. Njegovoj porodici fali novac za operaciju koja je Srđanu zakazana za 28. avgust. Tim povodom pevač Slobodan Vasić okupio je svoje kolege u Dobanovcima na bazenima Queen kako bi svi ljudi dobre volje izašli u susret Mišićima. Smatram da treba pomoći ljudima koji su, da kažem, ne daj Bože, u takvim situacijama. Ženu sam slučajno upoznao i slučajno došao sa njom do te teme, odnosno do te priče da je sin ima tu bolest. I onda smo pričali dalje o svemu, uopšteno o njenom i njihovom u stvari životu, tako da sam onda stvarno bilo mi je mnogo žao, da kažem, i rešio sam eto da pokrenem celu tu priču zajedno sa mojim prijateljima. Hvala Bogu, ljudi su se odazvali, čak je bilo dosta ljudi koji su samo dolazili i kupili karte, bukvalno da bi učestvovali, samo eto, koji nisu u mogućnosti da dođu, i eto, ja se ovim putem i zahvaljujem svima. Mi kao kulturni centar zaista smo osjetili potrebu da se uključimo u ovu humanitarnu akciju. To nije prvi put da se bavimo ovakvim stvarima, verujemo da neće biti ni posljednje, da ćemo učestvovati i dalje u ovakvim akcijama i da ćemo zaista ovaj put pomoći Srđanu. Vidimo večeras veliki broj ljudi ovdje na koncertu, nadamo se da ćemo skupiti potrebni novac i da ćemo zaista sa srećom ispratiti Srđana na zakazanu operaciju. Ja bih se u ime porodice Mišić, u ime kulturnog centra i gradske opštine Surčine, gde kao jedan deo organizacije celog ovog koncerta, zahvalila svim sugrađanima koji su došli večeras da podrže ovaj humanitarni koncert, i ne samo sugrađanima, nego svim privrednicima i zaista svim ljudima dobre volje, a bilo ih je zaista mnogo, vidjet ćemo i kasnije po iznosu koji se skupio, koji su pomogli i donirali određena sredstva da pomognemo Srđanu lečenje. Za operaciju koja je zakazana u Londonu za 28. avgust potrebno je 20.000 evra. Mišićima je falilo 12.000 evra. Dete ima oštećenje oka, ima dijagnozu retinopatiju, oko mu je jako žuto, pa smo uspjeli da kontaktiramo lekare iz Londona koji su me, da kažem, pozvali da ga odvedem 28. augusta na operaciju, pa ćemo da vidimo šta će da bude dalje. Znači mi sve, i eto, zahvalna sam ljudima koji su došli i eto, koji hoće da mi pomognu, eto. Zahvaljujući ljudima dobre volje, ovaj dečak je za početak dobio pregršt pozitivne energije, jer se pevalo samo za njega. Nade su velike i želimo mu mnogo sreće.